doručak. A posle ovo, još malo kefira, a posle ovo, ostao mi još musli, kašičica meda, prepodne doručak, kreatina pola doze, više mi ne treba. I to ne kreatin svaki dan, nego pošto ja treniram ređe. Kašičica meda. Jednom sam na kašičici meda istrenirao, tad sam baš išao u teretanu. Cijeo trening snage sam istrenirao na recimo 1 ili 2 kašičice meda. I ostaje kreatin. Kreatin je kupljen u tržnom centru. Zaboravio sam kako se zove radnja. Nije Pan Sport, neka druga. Zadovoljan sam svojim kreatinom. Malo da ga... Evo ovako. Ova čantra, mala ova kašikica, dozer. Ovo je pola doze. Čak ja neću ni toliko da uzmem, evo malo sam izbacio. Ovo mi je dosta. Vode da proguram i to bi bilo to. Ovo je bio doručak. Trening je negde sredinom dana. Popit ću ja i espresso kafu, imat ću vremena. I to je sasvim dovoljno meni energije za trening koji je za mene veoma intenzivan. Tako da to je to. Sa kreatinom i uopšte sa hemijom veoma oprezno postupati da bi se sačuvali bubrezi, jetra i tako dalje. Pozdrav!